Ogojdu ove godine imamo 18 hibrida, 3 semenske kuće, tako da ogojd je ove godine izvanredan. Vlasnik ogojda je naš dugogodišnji saradnik i poljoprivrednik koji je jedan od jačih ratara na ovom području, koji zna svoj posao naravno, Kostić Vojislav. Inače, on je primenio ovde svu potrebnu agrotehniku, tako reći da je to jedan, odnosno glavni deo da ovako bude lep ogled. I ja mu se ovom prilikom i njemu zahvaljujem. I da vam kažem, uglavnom je bilo ove godine karakteristično po tome da imamo dva perioda interesantna, odnosno sušna u vegetaciji kukuruza, to je od aprila sada do septembra meseca. Imamo dve jake suše, prva je bila majska suša, jako izražena, a zatim imamo julsku sušu, dosta izražena kad je kukuruz bio u kritičnoj fazi cvetanja i oprašivanja. Međutim, ovde kiše su ipak nekako značajnije padavine stigle na vreme, jer Pirot malo vegetacijski kasnije u odnosu na druge krajeve Srbije sa Vojvodinom. I evo sada iz razgovora sa kolegama i vidim da dole su, da dole kukuruz jako strada od suše i da nemamo, tako reći, ovakve oglede kao ovde u Pirotu. Ipak padavine sa zakašnjenjem su stigle, ali ovde kukuruz se izvuko na neki način, izdržao te sve stresne uslove. Imamo dobro i oprašivanje i vidite, sve karakteristike ovih hibrida su tu, vide se, i kažem, to je i zasluga naših selekcijskih kuća da imamo hibride jako otporne na te stresne uslove. I vidite kako godina za godinom se menjaju to globalno zagrevanje, klima i to. I kad stignu padavine obilne, možda ne stignu na vreme, sve to treba da prilagodimo postojećoj agrotehnici, ovom agroekološkom području, da pre svega odredimo i gustinu optimalnu za postojeći hibrid, a takođe kažem da bude i dobra genetika, kvalitetan hibrid i da možemo da izdrže, da može hibrid da izdrži ove, znači, uslove i da visok prinos, što je cilj svakog poljoprivrednika, je tako. U pirotskom kraju, na širom području, je situacija solidna, imamo kukuruze i ratarske uslove koji su stradali od suše i za njih su zakasnile padavine, naročito na lakšim peskovitim zemljištima koje brzo gube vlagu, i onda je tu loša situacija i prosječan prinos očekujemo ispod 4 tone po hektaru, ali kažem, smo znatno bolje u odnosu na možda mnogi krajeve Srbije gde su bile i loše padavina i vegetacijski, oni su ranije u odnosu na nas. A ovde u Ogojdu ja očekujem visoke prinose od 10 tone po hektaru, čak suvog zrna, kada to sve preračunamo. Mi ćemo naravno to da objavimo i kada budemo sve to uradili na kraju ogleda, kada oberemo kukuruz i izmerimo vlagu, oklasak i sve ono što nas interesuje, da sastavimo kompletan izveštaj, tako. Vidjet ćemo koji je hibrid kako dao prinos. A kažem, ovo bogatstvo u sortimentu, u izboru hibrida je svakako značajno. Jednostavno i poljoprivrednicima mi preporučujemo ne sejati nikad jedan hibrid, jer sejati više hibrida, naročito sada što imamo poljoprivrednike koji seju i 50 i 100 hektara pod kukuruzom i 20-30, pa čak i oni manji sa po hektar dva, sejati 2-3 hibrida i onda imate, znači, mogućnost da ako dođu do takvih loših rasporeda padavina i sve to, da neki od njih da dobar prinos i tako da. U ogledu zastupljeni hibridi FAO grupe od 200 ranih hibrid selekcije AgroSava, od 201 za brdsko područje do, znači, kasnih hibrida za silažu na ovom području, 700 grupa, FAO grupe zrenja 700 koji su kasni, pune vegetacije hibridi koji su jako rodni, ali na našem području mogu da daju i specifičnu više vlage u berbi. I da kažem i to, kod nas se takođe poslednjih godina dosta poljoprivrednika planira berbu u zrnu, i to je specifično da, po tome da mora hibrid da ima maksimalno 15-16% vlage u berbi, to je jako značajno da ne bi došlo do kvarenja, odnosno do buđenja kukuruza, odnosno pojava plesni, i
Plански то препоручуємо, то код нас є найсигурніше фау групи зрення 300 і 400, значи середні, рані і середні хібриди. Док ові касні су за оптимално бранје у клипу са влагом 20 до 25%, да не би дошло до осипання.